Atijasova joj je otvorila oči. Luna Đugani je rešila da sa svojim majkom Anabelom Atijas porazgovara u njenom sinoćnjem okruče sa Markom Miljkovićim Gagijem Đugani. Naime, Luna je zamolila Anabelu da ne vređe Miljkovićevu porodicu, ali da sve probleme koje ima sa Gagijem treba da reši. Mama, ne mogu da gledam ono da se gađate. Ja ne mogu da funkcionišem. Ja sam između tri osobe. Ja ću biti sa njim, ti to znaš i ti to ne možeš da promeniš, rekla je Luna. Ne brini, neću ja ništa menjati. Ja neću da me ljudi hejtuju, tolike godine pričala je Anabela. To što imaš sa tatom, to reši sa njim. Ono što si mi tražila da potvrdim, ja sam potvrdila, dodala je Luna. Prvi smo ti mi rekli da kažeš da si ti tati kupila kola, ali isto tako smo ti rekli i da kažeš da si Andriju prodala kola, rekla je Anabela. Molim da samo nemoj majku da mu spominješ, možeš sve drugo, njega to boli. On nikada ne priča o tim stvarima. Evo, zbog mene nemoj to da pričaš. Uvek možeš da kažeš svoje mišljenje, pričala je Đoganijeva. Imala sam potrebu da ga povredim kao što je on mene. Marko je prvi počeo nisko da udara, on je spominjao Andreja. Onda sam ja spomenula, on je meni rekao bukva bukvica, jel treba da se stidim svog prezimena? Nisam došla da rasturim tvoju vezu. Ja sam ovde došla da pokažem da ja nisam neka osoba koja rastura veze, pričala je Atijasova.